I veliki pozdrav svima, moje ime je Kovalski, dobrodošli u Black Widow Challenge! Znam da ste dugo čekali, izvinjam se zbog toga. Ispričat ću vam u jednom od narednih videa zašto je to bilo tako. E sada, ono što sam razmišljala, ajde pre nego što počnemo, naravno, najpovoljnije Sims 4 i Sims 4 dodatke možete pronaći na Instant Gamingu, link je dole u opisu i do 70% jeftinije, ukoliko želite original, naravno. Što se tiče samog ovog challenge-a, ja sam bila razmišljala da je preselim u neku drugu kuću. Iz nekog razloga mi se ova kuća ne sviđa toliko. Nekako je mnogo mračna okolina. Razmišljala sam o tome da, ne znam, želala sam da imam neku plažu ili tako nešto. I to mi je stvarno delovalo super, tako da nemam pojma ovako. Dobro, imamo našu devojčicu, Alisu, mogli bismo da je... Čekaj, prvo da vidimo šta se dešava sa našim odnosima. Kaleb će nam biti sljedeći muž. Znači, sa Kaleb će nam biti sljedeći muž. Njega ćemo da zovemo ovdje, trenutno je noć. Možemo da se igramo sa našim detetom. Dete nam spava, nema veze. Da vidimo koje su nam potrebe trenutno. Nemam nikakve potrebe, okej. Može da vežba da svira. Ajde, šta ima veze? Nema nikog od komšije ovdje okolo. Može da vežba da svira. Jedino dete da se ne probudi, ali mislim da se neće probuditi. Šta je nevalja? Ne sviđa joj se. Nije se svidalo ovo. Želala sam neku drugu kuću. Ova kuća mi nekako mislim da nije dovoljno praktična koliko sam mislila da će biti. Zaista je lepa i sve, ali mislim da zaista nije dovoljno praktična. Idemo ovako, mislim, stvarno, realno je preogromna. A pogledajte, imam samo mjesta za 6 osoba ovdje da jedu, na primjer, ili tako nešto. To mi se baš ne sviđa. Ali dobro, idemo da vidimo dete, da čekiramo dete. Možda će nam dete biti vampir ili tako nešto. Nadam se da neće. Iskreno se nadam da neće dete biti, da dete neće biti vampir. Ako make silly face. Nemam teretanu nigde. To sam skapirala. Mislim da će da umre. Htjela sam ovdje da napravim za butlera, ali mislim da to neću raditi. Jednostavno ću uzeti neku drugu kuću, ne, nekom bolje mjestu i sve. Postali su prijatelji. Uhu, šta ona hoće da gleda? Poor old, šta? Opa, ovo je skriveno. Ovo je skriveno ovdje, bože, da pije. Wow, alkoholičarka, alkoholičarka, samo ti pi. Ajde, samo ti pi. Ja bih da pozovem ovog našeg dragog nam prijatelja. Čekaj ovako da počistimo sve prvo. Ajde, počistite to sve. Da pozovemo našeg dragog nam prijatelja. Gde nam je dragi prijatelj? Još uvijek je kasno, okej. Idemo u WC. Mogla bih da uzmem nešto da jedem, nadam se da imam nešto da jedem. Evo, uzela je nešto da ona pojede. Dete, nadam se, okej, ovdje imamo kao neko glasanje. A, možemo da glasamo i ovdje ne bi uključen neko living. Ona će uskoro da odraste, da bude kao, da bude adult, trenutno je young adult. I nadam se da ćemo... ono, rešiti celu situaciju. Koliko imamo ubijenih muževa za sada? 1, 2, 3. 3 ubijena muža samo. Joj, moramo brzo da se ubrzamo. Morat ćemo brzo da se ubrzamo. Mislim da će ovo stvarno morati. Jao, pa gledajte kako je lepo. Pao je sneg. Pao nam je sneg. Ovaj grad je onako uvijek izgleda ružno, tako da... nema veze. Nema veze. Ovako, okej. Okay. Idemo da pozovemo našeg Kaleba da dođe. Ajde, Kaleb, dođi. Nadam se da ti nije kasno. Evo ga, Kaleb je došao. Zdravo, Kaleb. Zdravo, Kaleb. Ajde da ti poljubimo ruke. O, Gavin, šta god. Ajde. Brighten day. Offer rose. Moramo da napravimo event. Ajde, ajde, plan wedding event. Idemo da napravimo venčanje. Ajde da napravimo venčanje, naravno, venčanje. Bride and groom. Ajde da vidimo ko će nam biti od gostiju. Moramo da nađemo nekog koga ćemo da smuvamo. Znači, sve muške goste moramo da pozovemo. A, to je to. Naravno, moramo da iznemimo ljude. Moram prvo da napravim tortu. Čekaj. Ajde da napravim tortu, inače ćemo biti katastrofa. Ajde ovako da napravimo tortu. Ajde torta, moramo da ubrzamo ovaj challenge. Ovaj challenge je, znači, traje dugo i sve je to super. Ajde, ajde, pričajte vi, prijateljite se i sve to. Kasnije ćemo da pravimo svadbu. Zove mi čestita za bebu. Moram da pozovem neni. Moramo da pozovemo neni. Gdje su servisi? Dok ona pravi... hire service! Ajde, neni, da se pobrine o bebi, ajde. Ajde, pobrini se o bebi. Dobro. Idemo sada da lepo napravimo tortu.
To, torta je tu, nećemo je jesti, to je vrlo bitno da znamo da je nećemo jesti, stavit ćemo tortu ovde, tako, i sada možemo da planiramo event, ajde, tako je, gosti, rekli smo muški svi, mislim da je Markus oženjen, nećemo njega, ma da, ajde, nema veze, neka ide život, naravno, kuvara moramo da imamo mixologista, i moramo da imamo nekog muzičara. Idemo da nađemo, naravno, u našem parku za venčanje. Moram da nađem još neki da ubacim. To uvek kažem, ali stalno zaboravim. Gdje je Central Park? Central Park, evo ga. Idemo da napravimo venčanje. Posle Vladislausa, ono jednostavno ima neki fetiš na vampire. Sviđa mi se što je ovdje sve lepo i čisto. Okej, ali zašto je njena venčanica žuta? Ne sviđa mi se. Nema veze, idemo da se venčamo. Znači, idemo da se venčamo. Ajde. Venčanje! Gdje je on? On je ultra brz. Ajde! Taratadam! Ponovo se venčajemo, na istom mestu smo, samo ovog puta ti ćeš zeznuti jer ćeš uskoro umreti. Uskoro će da umre, znači mislim da ni sam nije svesna da će uskoro umreti. Ali dobro, neka ga. Imamo vatromete, srca i sve. Ljudi se oduševljavaju. Što se tiče torte, tarara, venčanje. Moramo naravno da pravimo posle toga večeru i sve ostalo što sleduje. Ajde ovako, Kaleb je venčan. Mislim da će posle toga, okej, da zahvalimo gostima na dolasku. Thank for coming, tako. Ajde da se poljubimo. Ajde da se poljubimo, moramo da se poljubimo. To, e sad torta, moramo tortu da stavimo, gdje nam je torta. Okej, evo je torta je ovdje. Ovako, add wedding. Ajde, idemo da stavimo da sečemo tortu. Ajde, i cut wedding cake, ajde. To. Svi su tu, call for meal, možemo da pozovemo ljude da jedu. Sorry, moramo da uzmemo pića. Ajde, da uzmemo order favorite drink. Ajde, ja sam uzela tortu. Dobro, uzela je tortu, sad će da pojede tortu i nadamo se da... zašto ne idu svi da... Ajde, idemo da pijemo. Ajde, želim piće. Have drinks, moram 3 piće da popijem. Tamo dok pojedem tortu, mislim da će se pripiškiti. Pa svako mladi se pripiški iz nekog razloga. Jedina sam ja osoba koja na svojoj svadbi nije išla da piški. Stvarno, nije mi se piškilo uopšte. Ajde ovako, popijemo ovo piće. To. A samo 3 puta moram da nagnem, to je to. To je strava. Eat food. Ajde ovako, da pozovemo ljude da dođu da jedu. Ajde, call to meal. Ajde, dođite da jedete, ljudi. Ajde da jedemo. Svi. Tako. Svi jedemo. Čekaj, ja moram da jedem 4 različite stvari ili 4 osobe moraju da jedu neku različitu hranu. Zašto je ovo zabagovalo? Možda ja moram da pojedem sve. Sad ćemo da vidimo. O, sad smo je zauzeli sve. Zašto? Iz nekog razloga ja moram sve da pojedem. Okej, ajde ovako, take a piece. Ajde da uzmemo parče torte. O, evo ga, završili smo sve. Sve je zlatno sada. Ajde, idemo da muvamo ovu osobu. Ask about food. Idemo da muvamo ovu osobu, da se sprijateljimo sa ovom osobom. O, Lisi je rođenda. Čekaj, nadamo se da je ovaj slobodan. On mora biti sljedeća osoba. Da ga pitamo o danu. Da mu se zahvalimo što je došao. Da pričamo o, ne znam, vremenskoj prognozi, da kažem neku šalu, da se prosto oduševi, evo ga moj mladoženje, ne brinite se, sredit ćemo ga skroz, da mu komplimentujemo outfit, baš je lep outfit, da, ne znam, ajde, friendly, ajde da vidimo čemu možemo da pričamo sa njim, da pričamo o interesovanjima, otišao je! Jel moguće da je otišao? Okej, ajde mladoženje, moram da ti ispričam dramatičnu priču koja mi se desila, nije vezana za venčanje. Dramatična priča da mi je muž, prethodne 3 muža su dramatično umrli. O, kako je to moguće, ne znamo. Naravno, znamo kako je to moguće. Ajde ovako, oni su se venčali, sada ćete idu kući jer ćemo svadbu da završimo ranije.
Okej, okay, just married. On će da se useli, ne ona, on samo će da se useli kod njih. Sve pare ćemo da transferujemo kod njih. 20.000. Tako, sve pare idu kod njih. To nam naravno treba. I idemo kući. Oba idu kući. Oba idu kući. Brzo kući, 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 kući. Bože, koliko dugo mora da šeta da bi otišla kući. Idi kući. Ženo, šta? Videla sam duha. Nadam se da to nije njen bivši muž. Okej, stigli su kući. Ona mora brzo da ide u WC. Brzo, brzo, brzo. Da vidimo njega. On je vampir. Njega ćemo brzo da umremo, nadam se. On bi mogao da spava, šta znam. Nemam pojma šta mu treba. Što se tiče deteta, dete je... Znači, dete ne znamo šta se desilo. Detetu moramo da promenimo pelene. Da nahranimo dete. Da se postaramo o detetu. Znači, neni, jel neni tu? Jel neni tu? O, okej. Okej, neni je tu ipak. Znači, neni je tu, ja moram da spavam. Znači, ja moram da spavam. Neni će, nadamo se, rešiti sve. Znači, neni, bebu, postaraj se o svemu. Što se tiče računa, ja iskreno ne znam gde je ono za račune, koliko imamo... O, mogu da glasam ovo nešto za komšin, nemam pojma ni ja. Ajde, moramo da pokažemo informacije. Autocell. Okej, nemam puno vode i svega toga, morat ću mnogo da plaćam račune, nema veze. Mada ja moram da završim kao milionerka, ne smem da potrošim sve ovom, zato ja uzimam od svih... uzimam od svih muževa pare. Evo ga, on je tu. Neka on radi što god hoće, ne zanima me. Pravit ćemo posle ručak, onda mora da se naspava u potpunosti. Moramo da napravimo večeru, dining party, s obzirom da je sada noć, to ćemo ostaviti za kasnije. Moramo da napravimo dining party. Ono što sam ja htjela, stvarno jeste da se preselim, ali vi mi pišite u komentarima, zaista me jako zanima vaše mišljenje. Da li mislite da bi bilo okej da se preselim? A ono što ja hoću jeste da age-upujem devojčicu našu. Ajde ovako, age-up. Prvo neka ona glasa, ajde ovako, neka ide da glasa, napolje je hladno i pada sneg. Ajde da glasamo, za što želimo da glasamo? Želimo da... Eco-friendly, šta god. Eto, evo, glasala sam. Što da ne, šta fali? Moj glas, nadamo se da će promeniti sve. Idemo sada gore da odrastemo našu čerkicu. Šta? Okej, ona je... Ajde vidimo da se upoznamo... Da se upoznamo sa našom... Evo ovako, Kiss and Sims. Dobro, ovako, idemo da age-upujemo našu devojčicu. Age-up! Vidimo kako će da izgleda naša devojčica. Zaista me jako zanima kako će da izgleda Alisa. I stvarno bih željela da je sredim da izgleda kao Alisa u Zemlji čuda. Da vidimo kako će da izgleda čerka od Vladislausa. Znači, ja se nadam da ona je... Da, ona je čerka Vladislausa. Ona je čerka Vladislausa! Da vidimo, 1, 2, 3. Ona će da bude... Divlja. A, stvarno ima plavu kosu. Ima mnogo beoten. Ima mnogo beoten. Znači, morat ćemo da rešimo. Jo, stvarno izgleda strašno. Plavu kosu će morati da ima. Znači, definitivno je čerka... Ni, aha, Vladislausova čerka. Znači, death by sunlight. Dobro, nema veze, slučajno umru. Nije ga ona ubila, bože, svašta. Ajde, ovako da dete odraste. Morat ćemo da prodamo ovo. Znači, ovo ćemo lijepo da prodamo. Stvarno moram da nađem neku lepu vilu na plaži, mislim da će nam to biti definitivno bitno. Što se tiče devojčica, užasno izgleda, moram ovako, change the same, ajde rastridimo devojčicu, devojčica stvarno mora da izgleda stvarno prelepo. I neka se igra, gde ona? Evo je šeta okolo, ali ja želim da je sredim sada. Ovako, ovo je naša devojčica koja izgleda užasno. Ovo je za hladnoću, sredit ćemo to, znači. Ovako, idemo prvo za svaki dan. Ima crne oči, jako crne oči. Što je malo strašno. Ali ja ću ovako da je sredim da izgleda stvarno kao Alisa u Zemlji čuda. Znači, želim da ima plavu, plavu, lepu, plavu kosicu. Zašto ima obrve ovako? Oh my god. Znači, moramo da rešimo da ima lepe obrvice. Znači, lepe, lepe dečije obrvice, nećemo da imamo, da bude strašna, znači morat će da ima baš lepe obrve, vidjet ćemo kako ćemo da sredimo kada ona malo odraste. Neću joj dirati ten zato što je ona Vladislausova čerka i sve, obrve, mislim, bože moj, možemo da, pogledajte, previše je bela. Nadamo se da neće biti vampir, nadamo se da neće biti vampir. Šminku i to, naravno, nećemo da stavljamo na decu šminku, formalno mi se sviđa.
čekaj, za spavanje, pijama, ovo je okej. Za party je okej. Za ovo je okej, za leto nije okej. Za leto mi se uopšte ne sviđa, moramo da vidimo kako ćemo da sredimo za leto. Imamo neku slatku majčicu, možda imamo neke lepe kombinacije za decu. Ali ako možemo da stavimo, to je ona Alisa, ona mora da bude plavom, znači Alisa zemlje čuda. I da stavimo neke cipelice ovako, ovo mi se sviđa, ovo mi se stvarno sviđa. Alisa zemlje čuda, realno, ovako kada pogledajte stvarno izgleda kao Alisa zemlje čuda. I za zimu moramo da regulišemo zimu, znači možemo da imamo ovako nekako, ovo mi se sviđa. Ili, ovo mi se ne sviđa. Moramo da sredimo da izgleda ovako nekako, ili možda da uzmemo nešto crveno ovako. Evo, ovo je zapravo okej, samo rukavice, definitivno moramo rukavice, da stavimo neke druge. Možda ovako, ovako, kao zima je i sve to obuća. Možda bih stavila samo čizmice da ima isto ovako nešto. Ovako, e, tako. Sad je idealno za zimu, znači ljudi moji, fenomenalno. Malo je strašno, ali trudit ćemo se da žive na plaži i da ide redovno da se kupa, da se sunča i mislim da će to biti definitivno savršeno. Ukoliko vam se dopada ovaj video, obavezno ostavite like, subscribe se kanal i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Naravno, obavezno ostavite komentare da bismo znali šta ćemo dalje da radimo i to bi bilo to. Hvala vam mnogo na gledanju, vidimo se. Ćao! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.